Пачки как? Ай, мы вошло! Внутри! Внутри! Ваня, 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 иди, Ваня, заврши. Иди, заврши. Добро, нема вези, играмо, играмо далје. Ајмо. Ајмо рад. Кроз по коси главу. И дођи вам. А кој нам у средини? Кој би ти? Drži ga, Stefi, drži, bravo! Još, Stefi! Lopta, lopta! Stefi, ajmo, Stefi, ajmo, Stefi! Idi, Vanja! Ajmo, ajmo, Miki! Tako je, kućice! Bravo, Miška! Stajlo! Samo to, nele, doktore moj! Drži napred, drži napred, Srakina. Drži napred, bre. Stefi, lopta. Hvati me, tako je. Ide lopta, ide lopta. Slobodno svi. Ideš, Vanja. Tako je, Vanja. Evro gol, bravo, dečko. Bravo, plavi. Stefi. 4-3 sad. Tvoj slobodnjak je bio 3-2, sad su dva primili. Još, Miki, još! Korna! Ajmo, Stefi, tvoj, Stefi! Završi! Bravo, Miki! Korna, Miki! Stefi, igraj, Stefi, igraj! Fels. Bravo, Vanja. Ajmo, Nestor, šut. Pokri, Mihajlo. Nazad, Stefi. Lepa utakmica, dinamična. Sve je to učenje, znaš, sve je to škole. Ajmo neki, uci Vanja. Sad Mihajlo, sad Mihajlo, napamet. Mihajlo, još, još, još igraj! Bravo, nazad, nazad, bravo, nazad, nazad, nazad. Korna, golmane. Nele, iza sebe, iza sebe. Može, Stefi. Bravo, Stefke. Stefke. Još jedna korna. Korna, korna, ljudi, igramo. Nestore, priđi, Nestore. Bliže igračima, bliže igračima. Stefi. Mihajlo, nosi, Mihajlo, loptu. Lede, loptu napadni. Loptu, Miška, bravo, Vanja, bravo. Vanja, tu, neki,
Priđi 9, Stefi, priđi 9, priđi 9. Vanja, ajde. Tako, tu, tu. Stefi, Vanja. Ajde, baci, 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 baci. Idemo, Stefi, idemo, Stefi. Napad. Napad, Stefi. Vanja, Vanja, Mihajlo. Kreći se. Kreći se, daš go. Vanja, nemoj da slušaš, nego gledaj. Gledaj, gledaj. Mihajlo, ne. Dmitrije, bro. Kreni. Igrača. Igrača, Nikola. Daj, Mihajlo. Tako je. Bravo, bravo, momci, to je to. Odlično. Bravo. Gledao si lepo, odlično. Mihajlo, gledao. Mihajlo, prati lop. Prati lop. Elvira, dođi, Elvira. Traži, Stefi. Udari, bravo, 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 toliko ćemo da idemo, Mihajlo, sve okej. Okay. Ajde na šal. Nikola. Evo ti ga ide. Stefi. Dobro. Ajde, trekni ovdje. Alo, Zale, sad su pričali, beži, Vanja. Bravo, Raki. Ide lopta ovdje. Vanja, ajmo. Idi, Vanja. Još, Nestore, još. Tako je, Miki, tako je. Bravo. Uzmi, Vanja, tvoja. Mihajlo! Mihajlo! Idi Nestore gore. Neki, uzmi jedno, biraj kog. Stefi, uzmi nekoga, Stefi. Ne može. Bliže njima, Stefi. Stefi, 10.
Neki! Ko će ostane, bre? Bravo, bravo, Nestore, još! Loptu, to! Još, Mihajlo! Vanja, otvori! Idi gore, Stefi! Ne svira ovaj ništa, ne jebe. Ništa ovaj ne svira. Si dobro, Vanja. Bio pao, sve okej, sve okej. Stefi, beži pređi pred golmana. Stefi, ste golmana! Menjaj! Mekšu malo. Ajmo, Mihajlo! Kako ispadaš tako? Ajmo, menjaj! Ajmo, ajmo, ajmo! Prenesi se desno, desno, skroz! Evo Vanja, evo Vanja! Idi Vanja, idi Vanja! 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 Dođi Dimitrije! Uzmi Vanja! Ajmo Mihajlo! Bravo, još! Mihajlo, ajmo Stefi! Stefi, oj, Stefi, brate. Šta je ovo opet bez lopte? Si dobro, Stefi. Stefi, si dobro? Dođi, dođi, dođi. Dođi, dođi. Dođi ovde, dođi ovde. Dođi. Dođi kod trenera. Stani, treneru. Sudija! Sudija! Dođi ovde, dođi izađi. Sudija, stani! Stani, ej! Sudija, stani, ej! Si dobro? Dođi, dođi. Neki, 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 uđi mu gol, uđi mu gol. Sedi. Vele, uđi u gol, slušaj me. Šta te boli, kolano ili leđa? Još, vele, uđi. Si dobro? Stani malo, stani. Tu. Nestore, iza golmana, iza njihova golmana. Zađi vele, ne. Vanja! Evo Vanja, evo Vanja. Uzmi Vanja. Igre sa Mihajlom. Bravo Vanja, bravo Vanja, još Vanja, to. Tvoj faul, ajde igre. Daj mu je. Ne znam, već zbunjujem se. Zbunjujem se. Stani, stani na nju, stani. Daj Rale, tu Rale, probaj šut Rale. I beži napred, Vanja, beži napred. Probaj neki šut. Sad Mihajlo. Ranije, ranije Vanja, ne ulazi. Drži ga Mihajlo, drži ga! Ostani, ostani. Ajmo Stefane, ajmo! Još treći ja! Vanja, Vanja! Idi Vanja, idi Vanja! Mihajlo, javi se! Bravo!
Prijem! Koliko puta do sad? Primi! Ajmo, po Juri ako možeš. Loptu, loptu, Stefi, loptu gledaj. Da se guraš! Ne spavajte, ej! Ušao im igrač! Jeste, to je peti. Uči. Bio je manji igrač. Dođi. Kraj. Ajde, pozdravite se. Ej, ja kad sam rekao da skratimo neće, na mene se... Bravo. Ovo je kako da neće. Ja sam rekao da hoće. Momci, ajde bre, idemo za mnom. Pokud kažete, idemo za mnom.